Nije mu pravo. Zadrugari su sinoć igrali igru osobine i svako je nosio etiketu na leđima. Jedno njih bila je lažova, Kristin Golubović je odmah skočio da glasa. Đedović je lagao Kuličke 2 meseca i ubedio ih je, rekao i on. Ja sam samo svetoljubiv, ne lažov, branio se Đedović. Tara Simov izglasala i Milana Jankovića čorbu, cimiri su se odmah pobunili. Nataša Nević je lažov, lagala je Anđela za poruke, dodala je matora. Što niko ne sme da prizna da misle za Kristijana, pitao je Mića. Neka mi PK istetovirani mali ljudi sa životima, vikao Kristijan. Ja se ne ljutim šta god da mi kaže, samo im pružim ruku, smirivao ga je Tomović.